Evo, trenutno se nalazimo ponovo na još jednom remontu, znači jednog dela remonta drobilice. Snimili smo građevinske radove, a sad je u toku livenje. Ovde smo sa Željkom Sporićem, poslovođom elektromašinskog održavanja transporta. Samo mašinsko održavanje transportnog sistema. Pa bi ga molili da nam objasni ceo ovaj proces livenja. Šta se dešava, kako, koliko traje i sve što je bitno za ceo proces. Pa ovo je Kobelkova drobilica 4874. To je veličina drobilice, ona je oko 2000 tona na sat. Njen kapacitet rada. I tako sad stoji statora i rotora drobilice. I sad trenutno ovo što ste snimili, to je nalivanje prvog reda obloga statora cinkom. Cink tu služi za kao i zaštita jedna, amortizer za udare kada drobilica drobi, a ujedno i drži ove obloge da ostanu na svom mestu, da ne padnu. A temperatura cinka prilikom livanja je oko 600-700 stepeni. Tako, videli ste sad kako to ide. U ovoj prvi red ide oko 2,5 ova lonca cinka. Tako, ne znam šta bi još... Da, i to znači ide koliko još? Da, posle idu još tri reda obloga. Četiri reda obloga ima u ovom. Jel postoji neki proces, vreme hlađenja i tako dalje da bi se... On se vrlo brzo stegne. Sad je već gotovo, već je on počeo da se steže i tako. Dobro. Sad možda pristupimo ređenju drugog reda obloga, to rade livci. I tako. Pa dalje idući lonac i sve to. Danas do sutra će tek... najverovatnije oni livci da završe sa livanjem svega ovoga. I onda posle toga ide sklapanje drobilice, ali tako? Posle toga ide kruška u frem i ova krstača. Dobro, nadamo se da ćemo i to moći da ispratimo. Hvala, Željko. Pa to u subotu, subotu, možda sutra popodne, ali ne znam, vidjet ćemo kako ovo ide, jer problem je tu neki sa dizalicom, s onim. Sad treba to snimili s onaj delovi za bager koje stižu. U svakom slučaju bit ćemo u kontaktu. Hvala ti. Evo, Željko ima da nam objasni samo šta su ova dva predmeta. Ništa, radnici što su rekli što niste došli da snimate kad smo skidali obloge. Evo, to je lagan alat sa kojim se skidaju te obloge. Drugi alat ne postoji za to. Da, zato su oni rekli snimate fine stvari, a ovo... Ono niste snimili. Sve sa čekićem od 5 kila i ovako ovim klinovima, samo tako se te obloge skide. Svaka vam čast. Livenje statora drobilice je u toku, pa bismo da popričamo s ljudima koji to baš rade. Čovek koji je na ovom poslu 30 godina, predstavit će nam se i reći će nam uopšte o samom livenju i koliko je ovde sa rudnikom, koliko se to često radi, koliko je radio i kakav je to posao. Pa to je posao sa rudnikom, znači kad god je neki zastoj, kad god treba da se menja stator, obloge statora, kruške, drobilice, znači uvek mi dolazimo iz livnice. Znači to ne zavisi od nas, to zavisi od rudnika. Znači kad se izjedu te obloge, znači oni nas pozovu. Tu dolazimo, znači po pozivu, ja sam u ovom poslu već 30 godina, znači livnica je jedina firma u Srbiji koja je, znači, registrovana za
nalevanje ovih drobilica i tako, znači sa rudnikom uvek smo sarađivali, rudnik, znači kad god je imao, znači kad god su šetali transportne sisteme, drobilice, uvek smo bili pozvani. I to ne samo u Majdanpeku, mi to radimo i u Krivelju, bili smo skoro i u Bosni, u Lukovcu, Makedoniju smo ranije održavali i tako, celu Srbiju. Samo da nam kažete ime. Dragan Pastronjević. Ovaj, ono je pozadi peć, je li tako? To je peć koja je zidana, znači, opekom i ciglom. U sredini je grafitni lonac, znači ima prostora gde bi moglo, znači, da kruži plamen između. Pozadi je ventilator sa elektromotorom i duvaljka, znači, i ide sa naftom. Znači, radi na sistemu struja nafta. Znači, ventilator mora da gura vazduh, na naftu ide i, znači, to je proces topljenja. Da, i kolika je temperatura? Temperatura je tu oko 600 do 700 stepeni, znači to je taj lonac što idemo na terenu sa njim. A ovi drugi lonci što imamo u livnicu, sa njima topimo i mnogo veće temperature. Hvala vam najlepše. Čuli smo starog radnika Livca, a sada malo da porazgovaramo sa malo mlađim i sa najmlađim radnikom. Molim te da nam se predstavi. Zaviša Paunović, radnik Livnice iz Bora. Radim već skoro 20 godina. Znači, kao Livac i to je to. To je samo 10 godina manje od tvojeg prethodnika. Kaži mi neka tvoje iskustva i viđenje ovog posla. Uopšte, da li ti se sviđa, da li je teško, lako, opasno? Da je teško, nije lako. Mi smo ovde već ovim poslom se bavimo od početka, znači to radimo. Završili smo za to stručno, znači i radi se kao i obično. Jesi zadovoljan sa, yes, sa platom, sa... Pa plate nisu baš nešto velike ni male, srednje su, tako da, ali poželjno je za ovaj posao da se poboljša što se tiče toga. Nismo baš preterano zadovoljni. Reci mi, vidite, znači, rekao je tvoj prethodnik, to je kolega, na teren. Da. Došli ste sad ovde, imate li nešto u planu dalje? Jeste pozvani još negde? Pa uglavnom radimo terena više, znači radimo u Krivelju, u Cerovu, znači gde god nas pozovu, u jami, idemo i tamo i svuda na teren, znači idemo. Hvala ti. Sada čujemo ovog mlađeg radnika. Zoveš se? Ja sam Aleksić Nenad, Livac isto, znači u Livnici Bor, 20 godina isto kao i ovaj. Znači, to... E pa onda si me prešao, nisi mlađi. Pa, kako se tebi čini ovaj posao, jel si zadovoljan? Da, ovaj posao, znači krenuli smo ga maltene zajedno, ja i on nasledili smo od starih radnika, tako da smo jedino nas dvoje i on, i ovaj prethodnik je malo stariji od nas, ali znači mi se jedini bavimo time, mislim, koji smo maltene priučeni i naučeni donekle za taj posao. Koliko vas ima u grupi? A samo nas troje smo, znači nikom, samo vas. Znači, nas troje koje održavamo maltene svuda gde ima rudnici, znači gde se radi jedini smo mi, jer drugi nema niko, valjda. Kažu tako, samo... Znači, gde krene ova peć, tu, vi za njom? Mi za njom, da, nećemo, kao prateći peć. Važi, hvala ti. Sljedeća faza u remontu drobilice je zamena dotrajalih obloga. Ovde smo sa radnikom u direktnoj proizvodnji koji će da nam se predstavi i da nam objasni sam taj proces zamene obloga. Izvoli. Pa ja sam Evlodin Bajrić, imam 35 godina staža. Trenutno radimo tu zamenu dotrajalih, dugo nisu menjane, nismo imali vremena da odradimo sve, sad smo dobili dovoljno prostora da to uradimo kako valja da se uradi, dobili smo i obloge, sad pripremamo nosače da bi mogli da okačimo sve te obloge i da
jedan duži period ne budemo imali probleme i mi sa njima, a i naši rudarci koji posle, kad ona propadne, imaju mnogo posla sa tim materijalom koji prolazi kroz i pravi dole zastoje, zaglave. Znači, livci su gore, vi ste ispod, je li tako? To je... Da, između nas je pod na kome stoje livci, livci gore liju obloge, pripremaju gornji deo, mi ovaj donji da sredimo što može da se uradi što bolje, što kvalitetnije od materijala koji imamo. I koliko će to, što kažu, ako bude sve kako treba, koliko bi držalo sve to, ako ne bude nekih, ne znam, nijakojih problema? Pa u zavisnosti od kvaliteta obloga. Mi sad kakve obloge dobijemo, one bi trebale bar 3 meseca da traju, da se ne, da ne mora da dođe do zamene, ali kvalitet je najproblematičniji sad. Hvala ti puno. Nema na čemu. Iskoristit ćemo priliku kad nam je dizalica malo stala i kad je dizaličar slobodan da popričamo i sa njim. On će da nam se predstavi da kaže koliko radi dugo ovaj posao, kako se zove prvo naravno i šta sve radi u stvari sa ovom dizalicom, jer ovo ipak nije mala mašina, velika. Ljubiša Milošević iz Neresnice, radim jedno 5 godina aktivno na dizalice. Radimo dosta teške poslove, dizamo terete, radimo, evo sad upravo radimo remont ove drobilice, pa radimo i, dolazi sad stiže novi bager na istovar tih teških istodelova, tu do 40 do 50 tona i tako. Kaži mi, priroda posla, znači da li ti se dešavalo recimo neke stvari koje nisu bile zgodne? Pa dobro, uvek je rizičan posao, ali uvek čuvamo, na primjer, da ne povredimo nikog, ni sebe, ni mašinu, ni sve. Gledali smo malo pre onaj kotao sa da, onim... Da, to je kotao sa cinkom u tečnom stanju, znači istopljen, to mora se vodi računa da se ne zaljulja kad se, jer dole su livci, radnici, sve pažljivo mora da se odradi. Da, i vrlo mi je bilo zanimljivo koliko su to u stvari, neko bi rekao, centimetri. To su milimetri u pitanju, ako se pogreši da bude... Milimetri su, tačno milimetri su u pitanju ako pogrešiš nešto ili može da dođe do povreda ako mora da se... Znači nisi imao, hvala Bogu, ni jedno ružno iskustvo. Kada pucnemo u drvo nismo imali baš ništa tako. Hvala ti puno. Ovako, malo pre smo imali kadar iz, da kažem, Hičkokovih filmova. Hoću da mi kažete kako se osjećate u tom momentu kad je kruška iznad vas. Mislim, ja jesam snimila, ali ja ne mogu da zamislim to. Pa, osjećaj biti ispod nije baš jednostavan, ali sticajem okolnosti da smo to više puta radili, to se prevaziđe i... Teška je, koliko beše? Oko 38 tona. 38 tona iznad vas? Da, iznad nas 38 tona, da. Kako se osjećaš reći? Pa, dobro, mi smo navikli da takav posao da radimo, ali je sve jedno, kad ti visi nad glavom 38 tona. Znači, ja mislim milimetar jedan, ne daj Bože. Pa, ne daj Bože da popusti dizalica, onda sajela ili tako nešto. Nije sve jedno. Ja ovako samo da vas vide i... Ne znam, nemam reči stvarno. Da nam se dive. Da vam se dive. Da nam se dive, pa dobro. Važi, hvala vam. Hvala. Samo nam se prvo predstavite. Jovan Simonović, VKV Mašin Bravar.
Novica Trelović, VK Mašin Brava. Željko, svečani trenutak. Kraj sklapanja drobilica. Ja neću ništa da kažem, tu je Željko da nam kaže. Ništa, ovo nije pravilo problema. Lepo smo spustili krušku i krstaču i sad ima tu još neke sitnice koje treba još da se završe. Se pritegne krstača, da se postave ovi limovi i za drugu smenu bit će spreman pogon za proizvodnju. Možemo li samo da čujemo imena ovih ljudi gore? Ovo su majstori. Majstor Jova, majstor Novica, majstor Šiti, majstor Željko. Evo ga tamo jedan Velja i ima tu još nekoliko njih koji trenutno nisu tu, koji rade na drugom mestu. Evo, Oliver. Oliver Dizaličar, da, jedan od dizaličara koji su radili sa nama. Ovo su ljudi iz proizvodnje. I ovo, da ovih majstora nije, ovaj posao ne bi išao ovako. Oni znaju posao, uglavnom su većinom ljudi pred penziju, podmladak slabo imamo, što je meni najviše krivo da dođu novi momci da se uče, ali nikako da čuju direktori naše molbe za zapošljavanje novih mladih ljudi koji pored njih treba da se nauče ovom poslu. Tri dana smo bili s vama i stvarno nam je bilo i lepo i tako malo, ne znam, mene je hvatao strah, ali svima bi vam se zahvalila i na saradnji, jer ovako nešto ne bismo snimili bez vas, a i Rudnik verovatno ne bi radio bez vas. Hvala vam. Godina zvaničnog početka rudnika bakra Majdanpek. Nalazimo se na transportnom sistemu faza 2 drobilana sa tehničkim rukovodiocem Pekom Minićem. Daćemo mu reč da bi on objasnio sam proces proizvodnje i sve ono što je urađeno i što tek treba verovatno da se uradi da bi ovo zaživelo i da bude baš ono pravo. Izvolite, Peko. Pa kao i u svim rudnicima, tako i kod nas, znači da bi se smanjili transportni troškovi, uvode se transportni sistemi. Mi smo ovde, znači, na fazi 2. To je jedna od faza koja je u zlatno vreme rudnika postojala. U to vreme imali smo, znači, 4 faze, fazu 1, 2, 3 i 4. Sada, u zadnjih ovih 2 godine, kako smo krenuli sa radom, osposobili smo ponovo, znači, fazu 2, koja je, evo, trenutno ovde gde smo i koja pokazuje dobre rezultate za sada. I u planu je, znači, sada se radi revitalizacija jalovinskog dela faze 2, da bi mogli i jalovinu da prevozimo ovim transportnim sistemom, što za sada ne radimo, a znači sada trenutno samo radimo sa severnog revira rudu, prevozimo do rudnog drobnja. Znači, sad je revitalizacija tog jalovinskog dela, koji je i jedan deo faze 1. Posle toga radimo sanaciju faze 1, koja je strašno bitna za prevoz jalovine južnog revira, gde se, znači, i planiraju veće iskupine i neki značajni radovi za dalji, što bi se rekao, vek rudnika. To je u kratkim crtama to.